znate da ništa nisu radili, znate da ništa nisu pomogli, biti da su sve radnje zatvorene. Pa nije, pomogla je ovi neki koji su imali radnike, pomogla je jedan mjesec, ima nešto plati, onda je doprinos, ništa više. To prošlo je godine. Ovo je posao sad, nakon ovoga svega, je lopo? Pa evo vidiš kako nema živa roba. Nisam radio godin dana, bio je bolestan i sve ništa. Kako se kaže, onaj... Jede je na Lensku žitu. Rekla je, nema ovo posla, hvala. Ma nikako. Ništa. To ti mogu reći, to će ti svaki reći. A sad šta god da priča, sve ti je tu... Slobodno možeš napisati ništa. A ovako, jel išta posla sad kako je ovo ljepše vrijeme? Ma ništa, ma nema ništa. Nema strana, nema nikoga. Meni je jako žao, ali nažalost pomoći nema, što se vidi na našim ulicama. Ljudi zatvaraju radnje, ljudi koji su pod kirijom su davno zatvorili. Znači, ovo je jedno, meni je ovo lično žao, jer ovo je simbol jednog grada i kada ova ulica prestane da živi, onda i ovaj grad drugačije živi, a to se odražava na sve druge delatnosti. Tako da, nažalost, tako je, ali nadamo se bolje. Ja nisam nikako. Ništa, nije. Od početka pandemije nikad. Ništa. A ništa, vjeruj da žure. Ako nešto ovako opravi, to uslugu uradimo tu. Ali evo, nešto se dešava, počela straja, uret, možda će nešto biti. Kod je moje zanimanje je dodatno zanimanje, znači ja sam u penziji i ovdje radim kao dodatno zanimanje. Mi ne spadamo uopšte u segment koji bi možda očekivao nekakvu pomoć. Mi plaćamo paušalnu i lokaciju, paušalne poreze i nas u ovakvoj šemi nema nigde. Nego borimo se koliko možemo, radimo sezonski, jer takva je vrsta posla da se može samo sezonski raditi. Očekujemo neku turističku, kakvu takvu sezonu. I eto, pa ne kukamo, šta ćemo kukati? Svi se snalaze kako umiju, nema pravila da vam kažem. Nisu i svi penzioneri isti, neki imaju 380 maraka, neko imaju 2100 maraka. A kad se deklarišemo, svi smo penzioneri, ja. Nije to isto. Sa 2100 se malo bolje snalaze.